je kultura i tradicija Srbije u izvođenju kulturno-umetničkog društva Abrašević i to prvi izvođački ansambl. Slobodan Simić, predsjednik ovog društva zajedno sa nama. Kako se osjećate, Slobo, kada vidite ove kadrove posle dva meseca? Pa evo, ja slobodno mogu kažem, svaki koncert koji pogledam, ja se naježim. Meni je uvek krv, uvek folklor, uvek tenzija. Inače, ovo je snimak iz Dvorane Park koji smo zabeležili 22. juna u okviru manifestacije Ulica nasmejanih lica. Obzirom da je padala kiša, bilo loše vreme, koncert nije mogao da bude izveden na Gradskom trgu, već u Dvorani Park, ali nije smetalo da zabeležimo ovako lepe kadrove. Pa evo, 98 godina postojanja kulturno-umetničkog društva i već se polako osjeća onako jedna lepa atmosfera povodom 100. rođendana, povodom 100 godina postojanja vaše kulturno-umetničkog društva i vi već krećete sa prvim aktivnostima. Pa evo, prvo da se zahvalim što ste nas pozvali u vašu divnu emisiju. Drugo, hvala vam što pratite naš rad i rad dece iz grada. Pa jeste, evo, 98 godina trajemo, što kaže, sa nekim malim prekidima, ali konstantno, evo, već 20 godina smo u punoj snazi, da kažem. 2020. godine nam je 100 godišnjica, ali, kažem, ipak će to, krenuli smo na vreme, ipak će to biti jedan ogroman projekat i ovaj gala koncert za tu svečanost. Imamo još jednu lepu pokrivalicu. Koji je ovo ansambl, Slobo? Ovo je sad trenutno izvođački ansambl Abraševića, divna deca, izvode igre iz Šumadije i evo vidite, mogu da pohvalim i rad Skupštine opštine, jer nam je izašla u susret da obnovimo našu nošnju, opanke i tako. Ima Maja pitanje vezano za fundus, čini mi se. No, imam pitanje, ali pre toga imam mnogo pitanja, ta 98. godišnjica, pa ta 100. samo da se nadovežem, pa ćemo do fundusa stići polako. Da. Kako će izgledati ta proslava 100. godišnjice? Da li imate okvirno nešto i kakve aktivnosti? Pa evo, da vam kažem nešto, mi smo pre neki dan krenuli sa radom. Osnovali smo organizacioni odbor i krenuli smo da radimo na temi 100 godišnjice, da kažem, gala koncert smo prepustili Miroslavu Stefanoviću, rukovodiocu mlađih ansambla, i Marku Blagojeviću, rukovodiocu izvođačkog ansambla i umetničkom direktoru. Tako da biće to jedan veliki koncert. Datum i mesto varira uvek od vremena, ali mislim da će to biti proleće 2020. Tako da smo već sad ušli u tu priču da radimo na tom projektu. Jeste li planirali goste? Naravno, mi već dugogodišnji imamo saradnju sa društvom iz Beograda, na prvom mestu da navedem Lolu, Krsmanac, Koturović. To su neki naši prijatelji koji će izaći u susret i doći nam u goste, ali hoću da kažem da je to nevezano za veliki gala koncert koji će biti povodom 100 godišnjice. Već mi krećemo od 2019. godine celogodišnjim manifestacijama koje će biti na raznim mestima u gradu. Znači, neće to biti samo Dvorana Park, već više mesta u gradu gde ćemo mi praviti umetničke večeri, koncerte, muzičke događaje i tako. Dobro, 98. godišnjica je onako proslavljena u velikom stilu. Ono što je zanimljivo, što vas uvek prati, jesu te humanitarne aktivnosti koje pokušavate uvek. Da li ćete nastaviti? Naravno, evo, ja sam to hteo sad da napomenem, da smo mi već u pripremi za našu drugaricu Teodoru opet da napravimo jedan humanitarni koncert. Mi smo leto spravili za našeg druga Vasilija. Tako da uvek smo u tome i uvek smo radi da izađemo u susret roditeljima i da malo pomognemo koliko je to u našoj mogućnosti. Evo, juče ste imali jedan zanimljiv nastup. Jesmo, evo, juče prvi put u Aranđelovcu smo za kros 1300 kaplara u organizaciji Sportskog saveza. Tako je, Sportskog saveza, tako je, jeste.
U okviru manifestacije koja će postati tradicionalna i sigurno naredna godina. Nama se to svidelo, tako je. I više učesnika. Jeste. Nama se to svidelo, ta ideja da to zaživi u gradu. Aranđelovac to zaslužuje. Tako da smo imali dva nastupa, jedan na Šarenoj kapi, prvi put, gde su deca bila oduševljena i posle na završnom tom skupu i dodeli nagrada na otvorenoj sceni u parku Bukovičke banje. Pre nego što su kamere uključene i nisi krenuo sa gostovanjem u našoj emisiji, konstatovali smo da su članovi tog ansambla koji juče nastupio, radi se o mlađim uzrastima, zaista pokazali vrhunsko znanje i rekao si u jednom trenutku šta će ovi tek da urade za dve godine kada budemo slavili stogodišnicu. Pa da, evo, kroz našu priču, to su dečica sad već od, da kažem, osmog razreda prve godine gimnazije do, evo ovde vidimo i naše najmlađe, do četvrte godine gimnazije, odnosno treće, i možete zamisliti šta će ta deca raditi i kako će igrati za stogodišnicu društva. Oni su sad u punoj snazi, mogu da iznesu sami ceo koncert, od nekih, da kažemo, ovako desetak koreografija, to je za njih ništa, dobro rade i dobro vežbaju, tako da će za stogodišnicu oni biti u top formi. Vidimo da svaku koreografiju imate tu narodnu nošnju, šta se nalazi u vašem fundusu nošnji? Pa evo, da vam kažem nešto, uz pomoć opštine, pre 2-3 meseca smo obnovili opanke, kupili smo 30 pari novih opanaka, boga mi mogu da kažem, nismo to uradili u poslednjoj deceniji. Bilo je tu reparacije i svega, ali sad smo smogli snage da kupimo 30 pari i to je izuzetno dobro za naše društvo. Non stop obnavljamo nošnju. Evo da ove bele haljinice, to pomažu žene iz Aranđelovca koje se bave šnajderskim zanatom, izlaze nam u susret da to dečici sašiju. Skoro smo isto uradili 12 haljinica, tako da obnavljamo non stop, ali radimo projekat za našu opštinu, odnosno nam radimo projekat Abraševića da bi dobili i ušli u budžet za 2019. godinu, da mi kupimo celokupnu nošnju za novu koreografiju. Znači imamo ideju da radimo odnosno Zapadnu Srbiju, to je jako lepa koreografija, tako da ćemo nabaviti nošnju i bit će to fenomenalno. A to sam samo upravo htjela da pitam, koje se igre igraju ovih dana? Pa mi imamo na našem stalnom programu, sad da kažem, vlaške igre, šopske igre, igre iz Šumadije, igre iz Srbije. Imamo Vojvodinu, Glamoč, Nemo, Kolo i tako, imamo dosta koreografija. E sad, dečica kako rastu, te koreografije uče i polako pripremamo ih da to izvedu na bini. Tako da sad trenutno imamo nekih 7-8 koreografija i naravno za godišnji koncert i koncerte koji su pred nama bit će to što više. Kada će biti godišnji koncert? Evo sada već da. Pa znate kako, mi smo uvek gledamo što se tiče naše dece da to bude negde u proleće. E sad mislim da ćemo do kraja godine imati 2-3 nastupa, što humanitarna, što sa gostima. I mislim da ćemo na proleć imati jedan isto veliki i dobar godišnji koncert. S tim malo pre što smo pričali, da napomenem, 2019. godina će biti baš udarna što se tiče našeg grada i vezano za Aranđelovac. Malo ćemo animirati tu aranđelovačku decu da se oni posvete folkloru, ne samo Abraševiću, nego Aranđelovac može se pohvaliti s tim da ima tri jaka folklorna društva, što retko koji grad u Srbiji ima, to mi možemo da se pohvalimo sa tim. Da li to znači da će biti manje putovanja na stranu? Ne, naravno, mi smo već u programu da putujemo za Sloveniju. Naši prijatelji iz mesta Zreče, Slovenske Konjice, dugogodišnji naši prijatelji, društvo Juri Vodovnik iz Komarja pravi 15 godina postojanja i već 15 godina i druženja sa nama. Tako da, eto, idemo kod njih u goste, oni dolaze kod nas, čak mi pravimo sad neki program da vidimo da li možemo do nove godine da ih smestimo kod nas da budu naši gosti.
Pa evo, čuli smo da polako ulazite u formu, da će kondicija biti na zavidnom nivou, to kad kažemo o dečici i ovim starijim igračima, a šta je sa veteranima? Kakva je njihova kondicija? Veterani, da. Veterani su jako dobri što se tiče igračkog kadra, hvala Bogu svi su zdravi. Mi imamo veliki nastup na Zlatiboru 1. decembra i tu se spremamo maksimalno. To svake godine dolazi na Zlatibor 1200-1400 folkloraša i pravi se veliki koncert koji traje negde oko 7 sati. Gore idemo i ostajemo ceo vikend, petak, subota, nedelja. Imamo dobar plan i program, tako da se gore pokažemo u najboljem svetlu i prezentujemo i Aranđelovac u najboljem svetlu. S tim što moram napomenuti da Abraševićevi veterani 4. oktobra sad imaju nastup na otvorenoj sceni. Nadam se da neće biti loše vreme. U organizaciji isto Skupštine opštine Aranđelovac, specijalne bolnice Bukovička banja i naravno kompanije Knjaz Miloš koji organizuju proslavu nagrade prve što se tiče u Evropi naše bivete. Evo, mi ćemo potpuniti i taj program, veterani će igrati starogradske igre, biće to jedna lepa razglednica iz Aranđelovca. Gotovo da nema dešavanja u gradu gde se vi ne pojavite, da li su humanitarne, da li su to neke svečanosti, da li su to neki koncerti, znači uvek Abrašević prisutan. To traje. Traje evo već 100 godina. Nadam se da će trajati narednih 100 godina. Dolaze nova deca, novi ljudi. Koliko članova broji sad kulturno-umetnički? Trenutno imamo 200 članova, od školice folklora do veterana. U programu smo ponovo da pokrenemo priču dramske sekcije vezane za Abrašević. Nama sad u jesenjem delu sezone predstoji ponovo izbor Skupštine Abraševića, ponovo izbor Upravnog odbora Abraševića. Ja se nadam naši članovi će i naši prijatelji će biti obavešteni kada će to biti, da očekujem i prisustvo dosta ljudi. 12. oktobra, čak evo sad mogu da iskoristim priliku da vas kao naše dugogodišnje prijatelje, da kažem neke medijske sponzore, pozovem 12. oktobra na našu slavu Abraševića, Miholjdan, da dođete i budete naši gosti. Hvala najlepše. Sa zadovoljstvom prihvatam u ime kolektiva Radio Televizije Sunce i pre nego što završimo ovo gostovanje, da pitam, ta škola, upis u školu folklora, je on stalno traje, stalno otvoren? Pa, znate kako, upis novih članova se vrši ponedeljkom i četvrtkom od 18 časova. Naravno, mi svaki dan imamo obaveze dole u Abraševiću i uvek ima nekog dole u našim prostorijama, tako da roditelji mogu slobodno da dođu sa decom i da upišu svoje dete. Da napomenem još nešto, da kažem, današnja deca imaju malu averziju i strah od folklora. Kada dođu, roditelji dovedu svoje dete da pogledaju kako to izgleda. Dete vidi kad naši članovi igraju. I već je stvorilo sebi u glavi da teško će ono to naučiti. I stvara strah i averziju od toga, a ne vidi kad se ta deca i naši članovi druže u klubu Abrašević. Tako da pozivam sve roditelje da slobodno dovedu decu kod nas, da se deca druže i da se igraju na prvo mesto. I da putuju. Naravno, to je to. Puno tema, puno razgovora, kad god nam dođete u gosti, puno informacija zanimljivih smo čuli, obećavate nam neko skoro druženje ili... Naravno, naravno. Da dođemo mi kod vas da snimamo taj put. U goste slobodno. Kada se probe održavaju, kojim danima? Mi imamo svako veče probe, od ponedeljka do petka, naravno naši dragi veterani čak i vikendom, ali pozvani ste ponedeljkom, utorkom, četvrtkom, petkom, dođite slobodno da snimite našu dečicu, da vidite kako mi radimo i naravno da pogledate prostorije i da vam pokažemo naš fundus noć. Hvala na gostovanju. Hvala i vama što ste me pozvali. Slobodan Sinić, predsednik Kulturno-umetničkog društva Abrašević, bio naš gost.